Pape 2 izmene, uskoro će uslediti još izmene. Salah prošao je Bičakčića. I sada problemi će to biti za Begovića i da, Egipat vodi 1-0. Ovo se jednostavno uz indolentnu igru naše reprezentacije moralo dogoditi. Gedo je strelac. El Muhamadi. Zaista neumoljiv. Na ovom desnom boku El Muhamadi. I neverovatno gol. 2-0. Ovo je stvarno bilo ko na treningu. Utihnuli su i naši navijači u Innsbrucku, treba ih razumeti. Da vidimo Višća. Ovo možda obećava, Višća ne. Fina budućnost pred Egiptom. Salah ode, Salah preko Anela Hadžića, kasni Vranješ, ali ipak je uspeo nekako da stigne Salah. 12 minuta do kraja. Konačno! Sad smo prvi put za Vranješa. Tražimo loptu Vršajević. Dobija je Vršajević. Korner za naš. Spahić! Top 20 na svetu. Hadžić za Hajrovića. Džeko. Ništa. Opet Ali Gazal. Višća. Saliković. Hadžić. Pjanić na kraju neće ni ući u igru. Isto tako i Zukanović i Šunjić. Što se tiče one koji su bili na spisku.